U okviru svojih obaveza i nadležnosti javno preduzeće Komunalac iz Pirota, znate, se bavi između ostalog i održavanjem gradskih groblja. U Pirotu postoje tri, a mi smo trenutno na Tijabarskom groblju, gde su nam redovne aktivnosti za ovo doba godine, uređenje ovog prostora, znači kroz ovaj deo groblja prolazi put, kao što vidite, koji treba do kraja ove sezone da bude asfaltiran. Rekla bih da će biti u redu. I mi postavljamo ovde ogradu koja je nije nekako primerena baš ovom groblju, ali mislim da je zaštita dobra i da to može da bude u funkciji, da ipak groblje bude ograđeno na neki način, makar to bilo i običnom pristojnom pletenom žicom. Ono što je dobro i što u čemu se radujem je da gradsko zelenilo u okviru svojih mogućnosti radi na jedan zaštitni zid prema naselju, od dobrih, zdravih, kvalitetnih sadnica, tuja i smrče. A prema srpskom groblju ste imali prilike da vidite da smo taj prostor oplemenili takođe raskošnim dekorativnim sadnim materijalom. Četinara su zlatne tuje, kuglaste tuje i jedan red drvoreda od jasena. I prema grčkom groblju smo uradili jedan red od pančićeve omorike. Za jedan kratak period one će postići svoj maksimalni efekat i mislim da je sasvim u redu da i taj deo prostora oplemenimo na jedan odgovarajući način. Planiramo još da stavljamo neku ogradu ovde prema srpskom groblju, da neki mali prostor parkinga osmislimo na praktičan način, jer ovde zaista bude zagušenje kad su neki trenuci u toku godine. I ono što je znači do nas, koliko god smo u mogućnosti, nastavit ćemo s uređenjem ne samo ovog groblja, jer je svima to potrebno, znamo koji broj ljudi ovde leži, koji broj ljudi dolazi ovde, to je naš život, naša svakodnevnica, nadam se da ćemo uspjeti u tome. Ovo su redovne aktivnosti i sad, najiskrenije da vam kažem, tu je negde oko 400 kvadrata, 400 dužnih metara ove žici i nešto bi trebalo bude negde oko 400 nešto do 500 hiljada dinara za ovaj potez što sad radimo. A naravno bit će još. Što se nas tiče, mi apelujemo na sve ljude koji dolaze ovde i koji žive u neposrednoj blizini da ono što smo uradili i zasadili maksimalno čuvaju. Definitivno zavisi od njihove savesti i to je jedno što mogu da kažem.